Novi film na Netflixu, Damsel in Distress. Dama u opasnosti ili ti dama, ne znam kako će to naši da prevedu, ali Damsel se zove film. Film je prebrutalan, gledao sam, oduševljen sam, naravno Netflix kao i uvek usere kraj, ne znam zašto, ali usere fucking kraj. I to je to, realno i iskreno, ali ceo film je stvarno dobro urađen, kvalitetno, ne možete da očekujete, znači ne znate šta će se desiti u sledećem trenutku, nije ono neka klasika filmova koje mi gledamo svih ovih godina i uz koje sam ja recimo odrastao, sad će ono da se bori, pa će da je spasi neki princ, pa će ono da se zaljubi, ne, ovo je totalno nešto drugačije, mnogo mi se dopada, u film imate tog jednog prebrutalnog zmaja, kojeg ne vidite sve do neke sredine filma i to mi se još više dopada, jer vas vuku da gledate kako izgleda taj zmaj, hoću da ga vidim celom, ne samo oko, ne samo tu njegovu vatru koju on bljuje ili lavinu ili šta već, što mislim da je jako brutalno urađeno i tako i treba, mislim tako bi i trebalo da izgleda u nekoj realnosti, bljuvanje vatre, znači to nije obična vatra, nego bukvalno kao neka lavina, pljuvačka je ta koja u stvari stvara taj plamen, jako brutalno urađeno, morate da gledate. Znači, nije klasična neka ljubavna priča, preporučujem da ovo gledate sa porodicom, znači klinci, muž, žena, nebitno, ljubavnica, kako god. Mnogo ćete uživati u filmu, ali ćete se razočarati na kraju. Ima tu neke stvari koje bi ja naravno promenio, ali ja nisam producent, ja sam tu samo da govorim o filmu i da ih kritikujem ili ti pohvalim. Zašto sam ja uopšte taj koji sebi dozvoljava to da ih kritikujem? Zato što ja sam osoba koja je od svoje 3. godine sedi ispred televizora. Tada nismo imali internet i sve moguće filmove sam ja odgledao. Nema šta nisam odgledao i umem da cenim i umem da budem veoma realan što se tiče toga i umem da cenim trud nekog filma, jer se on jednostavno jasno i vidi. Ja sam neka osoba koja će da se vrati nazad u 70 i neku i da odgleda film, kako vratiti se nazad u 70 neku, pa odgledati film iz 70 i neke i pokušati da shvatim tu ideju režisera, pokušat ću da shvatim šta je pisac hteo da kaže, ili ako je film rađen po nekoj knjizi, uzet ću čak i tu knjigu neku da prelistam, ako nije moguće uzeti tu knjigu, jer nemam gde da je nađem, jer živim Bogu iza Tregera, onda ću verovatno na internetu da potražim nešto, neki odlomak, neki deo, pa ću ja tu da pročitam i da vidim da li je to. Kao, na primer, serija The Witcher, rađena po knjizi poljskog pisca, koliko sam mogao da razumem, samo je prva sezona rađena po knjizi, sve ovo ostalo su izmišljotine, ali to već je neka druga priča. Damsel, znači, kao što sam rekao, film za sve uzraste, čak šta više preporučujem da ovo puštate vašim ćerkama, kako bi jednostavno možda shvatile da ne postoji princ iz bajke, kako bi shvatile da sve može da se promeni u jednom trenutku. Film stvarno je jedinstven, svaka čast onome ko je ovo pisao, ali kraj su mnogo usrali, moram da kažem, nažalost. Glumica odradila svoje, svaka čast maloj, kako glumi, malo i porasla, prelepa devojka, stvarno. Nije ono klasična priča gde maćeha pokušava da učini nažao ćerki svoga muža, čak naprotiv, ova maćeha je jedna jako dobra afroamerička glumica, je jako dobro odglumila, mnogo mi se svidela njena gluma, bila je veoma ubedljiva i sigurna u sebe, glumica sa iskustvom, nema šta, ne znam kako se zove, ali sam i gledao mnogo filmova, verovatno ste i vi. Imamo tu, nisam znao do same sredine filma da li je moguća konverzacija i da li će biti moguća konverzacija između princeze i zmaja. I onda sam se toplo iznenadio kada sam čuo, to jest video, da zmaj priča. Meni je to bilo nešto stvarno brutalno i gde je princeza shvatila o čemu se radi i zašto u stvari
taj neki narod, to neko kraljestvo, ta kraljica i njen sin i taj kralj, i uopšte to neko kao čudno udruženje koje me podsjetilo na Iluminate, žrtvuju mlade princeze ovome zmaju. Odgledajte film, neću da vam otkrivam ništa. U svakom slučaju, film od mene ima od 5 zvezdica 4. Samo zato što su usrali kraj. Ali je dobar film, nije loše. Sledeća epizoda. Budite tu, neko mi u komentarima tražio da pričam malo o nekomercijalnim filmovima i serijama, pa sam odlučio da za sledeću epizodu pričam o azijatskim serijama koje su stvarno brutalne i koje ja smatram da su brutalne, ja ih pratim već duže vreme, tako da koga zanima, budite spremni da u sledećoj epizodi navedem 5, kažem još jednom, 5 brutalnih azijatskih serija koje vredi gledati i pratiti, i pričat ću malo o njima, koja je kakva i šta možete da očekujete i da li bi trebali da ih gledate, da li su uopšte za vas. Bacite subscribe, bacite like, puno pozdrava, hvala vam puno da ste mi živi i zdravi i vidimo se u sledećoj epizodi.